Mislim da smo odigrali jednu, da kažem, kvalitetnu utakmicu večeras protiv jedne zaista dobre ekipe. Pokazali smo da možemo da se nosimo sa dosta kvalitetnim igračima kao što je reprezentacija Hrvatske. Čak šta više, mislim da smo dominirali u većem delu utakmice, tako da ovaj rezultat 1-1 je sa jedne strane i nije dobar po nas večeras, jer mislim da smo zaslužili pobedu. Pa dobro, evo sad ovako, nisam video te situacije na TV-u, mogu da kažem da faul je možda postojao, ali moram da pogledam još jednom tu situaciju da vidim. Mislim da nije bilo za žuti karton, a kamoli za crveni. Svakako, zahvaljujem se ljudima koji su nas podržali večeras. Sigurno nam je puno srce što sam čuo svoje ime na tribinama. Večeras je publika zaista bila fantastična i mi ćemo se truditi u narednom periodu da ih obradujemo pobedom i da ih obradujemo golovima ukoliko to bude mogli, a mislim da možemo. Mi ste preoštar za nas. Pa da. Nije moje da stvarno da komentarišem suđenje, moje je da igram fudbal. Ostavit ću na vama da sudite o tome. Možda u nekim situacijama preoštro kao što je meni dao crveni karton, ali opet i sudija može da pogreši. Ne bi zaista komentarisao to. Kažem opet, moguće, zaista nisam pogledao to još jednom na televiziji, sigurno da ćemo sutra sve to pregledati i da će selektor napraviti analizu svega toga, ali šta je tu je? Rezultat 1-1 i moramo se okrenuti narednim utakmicama.